Ne smeta mu. Nebojša. Nebojša. Dobar dan svima. Molim vas samo malo da se smirimo, malo pažnje. Puno nas ima, zato je važno da zaista budemo ozbiljni, da budemo danas operativni, da pokušamo da budemo maksimalno efikasni. Ono što mi je važno, želim da pozdravim naravno studente našeg fakulteta, Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja Univerziteta u Beogradu. Želim da se zahvalim uvaženim kolegama, profesorima koji su ovde sa nama. Naravno da se zahvalim sredstvima javnog informisanja koji bukvalno svaku aktivnost na našem fakultetu, a posebno u okviru predmeta fudbal, pratite na način kako i danas pratite. Zahvaljujem vam se. Ono što nas čeka u narednih dva dana, čeka nas priprema za jednu od najvećih svetkovina srpskog sporta, srpskog fudbala, jugoslovenskog ranije fudbala, to je derbi utakmica. Vi ste ovde, ajde reći ću ovako slobodno, otprilike generacija koja ima 21, 2, 3 godine u proseku i vi znate skoriju istoriju i znate ovo što se dešava u današnje vreme vezano za derbi. Derbi rađa heroje, derbi rađa tragičare, derbi pravi događaje koji ostavljaju dubok trag u srpskom sportu. I danas ovde ćemo pričati o derbiju na različite načine. A ko može više da nam priča o derbiju od barda srpskog novinarstva, gospodina koji je bio urednik i direktor studija B, studija B za vreme dok je bio u studiju B, Duško Radović, Đoko Vještica i tako dalje. Gospodin koji je osnovao, vodio preko 20 godina jedinu u to vreme sportsku televiziju SOS kanal. Molim vas da pozdravite gospodina Dragišu Kovačevića. Reč dajem Dragiši, pošto je u, da kažem, nekom periodu skorijem objavljena knjiga vezana sa derbi utakmice. Dragiša je čovjek koji je od 1963. godine na derbi utakmicama, dakle, koliko sam ja razumeo, 130. derbi, Dragiša, je li tako? Biće u nedelju, da. Biće u nedelju. Reč dajem Dragiši, izvolite, Dragiša. Hvala lepo. Ja treba da ustanem i mol ili sledeće? Sledeće. Mikrofoni. Evo, stigne mikrofon da vam kažem. Prvo, ja želim da vas pozdravim, da vam se zahvalim. Pre svega da zahvalim profesor Jankoviću što je prepoznao trenutak da pred ovu veliku utakmicu u kojoj će prvi put akteri biti dve istinske legende, fudbalske legende, dva čoveka sa posebnim šarmom, koji mogu na neki način da pozitivno utiču na ono što se trenutno dešava u našem fudbalu. Derbi jeste u maloj krizi, ali smo mi svi tu da ga sačuvamo. Kako je profesor rekao, ja sam sa 13 godina kao dečak iz Milanovca došao na prvu utakmicu, to je bio 32. večiti derbi i od tada do danas gledao sam sve utakmice i u ovoj knjizi se upravo nalaze te priče. Ovo nije pregled utakmica Zvezde i Partizana, nego jedna nostalgična, rekao bih, ljubavna priča o derbiju, o igračima koji su stvorili ovu utakmicu. Prvo izdanje ove knjige, ovo je četvrto izdanje, objavio sam kada je profesor Janković imao 11 godina, Savo imao 7, a Dek imao 2 godine. Dakle, to je bilo 80. godine. Tada je izašla prva knjiga Večiti derbi i od tada do danas ja sam, dakle, svoj život tako rasporedio, ako tako mogu da kažem, da sam uvek bio u Beogradu i uvek sam bio na ovoj utakmici koja nikada nikoga nije ostavljala ravnodušnim. Zašto ova utakmica takva? Pa zato što su tog dana svi sa posebnim emocijama, i igrači, i treneri, i stručni štabovi, i navijači posebno, ali i novinari, i sudije, dakle svi. Jedan moj prijatelj koji živi u Sloveniji mi je rekao, kaže, vi u Srbiji ne osjećate tu atmosferu. Ja dolazim stalno na derbi,
Jer Beograd tog dana izgleda drugačije. Sve je, kaže, sav vazduh odiše večitim derbijem. Gde god uđete, priča se o derbiju. U taksiju, u autobusu, u apoteci, u kafani, svuda priča o derbiju. Neću dugo da vam pričam, ja hoću da još jedan put se zahvalim organizatorima što su mi dozvolili da ovde kažem nekoliko reči. Počasni predsednik Fudbalskog saveza Tole Karadžić je obezbedio knjige za sve. Svi koji ste danas prisutni dobit ćete poklon knjigu i to je nešto što ja želim da na neki način vam bude neki motiv da i u nedelju i u ostalim nedeljama koje dolaze na derbi. Nemam ništa da poručim mojim prijateljima Savi i Dekiju, jedino bih voleo da svaki igrač pročita ovu knjigu, jer ovo su uspomene koje su meni igrači svih generacija pričali u emisijama koje sam ja godinama vodio na Studio B, kasnije i na SOS kanalu, ali ono što je najznačajnije to su one priče igrača od generacije Rajka Mitića i Bobeka do današnjih. I za kraj samo, pre dve večeri bio sam na jedno isto od promocija i igrač, nekadašnji igrač Partizana, Varga mi ispričao jednu priču koja je možda bude poučna za ove trenere danas. Pred jedan derbi, Mateus je bio trener Partizana, on ima običaj da drži sastanke otprilike oko sat vremena i bio veoma detaljan pred svaki meč. Pred utakmicu sa Zvezdom sastanak je trajao 30 sekundi i to stojeći. I Varga mu je rekao, šefe, bojim se da niste baš dobro procenili, ovo je utakmica mnogo važna. Ma šta je važno kad imamo 16 bodova više? Šta se desilo? 3-0 je pobedila Zvezda sutra dan. I Mateus je prišao i rekao je, izvini, kaže, ali nisam ipak shvatio da je ovo derbi. Nisam znao da ova utakmica izaziva ove emocije. E, to je moja poruka uz molbu da svaki igrač, ukoliko ima priliku, posebno u mlađim kategorijima, pročita ovu knjigu jer će mnogo više voleti derbi i shvatit će koliko je to važno. Dakle, samo veliki mogu da pobede velike. I ja zbog toga sam radostan što su ovi dvojica momaka sada na čelu, jer će oni svojim šarmom i svojim harizmom umeti da derbiju daju onu ljubav koja mu možda u ovom trenutku nedostaje. Hvala vam najljepše još jednom. Sada ide ono zbog čega smo svi ovde najviše i došli. Dakle, prvo i osnovna ideja celog ovog našeg okupljanja jeste da se vi sretnete sa afirmisanim akterima fudbalskog sporta. S druge strane, želimo da pošaljemo jednu ozbiljnu poruku javnosti o velikim ličnostima našeg sporta, našeg fudbala, da derbi može da se doživi na jedan normalan sportski način, a danas imamo zaista priliku da se ovde sa nama nalazi, ne znam da li ste svesni ko se ovde sa nama nalazi, da diše vazduh i u prostoriji u kojoj se nalazimo svi zajedno. Kako god vam to zvučalo, danas se nalaze sa nama u ovom trenutku aktuelni trener fudbalskog kluba Partizan, bivši igrač koji je odigrao preko 660 zvaničnih utakmica, koji je postigao preko 300 golova, koji je odigrao 102 utakmice za reprezentaciju Jugoslavije, za reprezentaciju Savezne Republike Jugoslavije, da li Srbije i Srbije, kapiten naših tih reprezentacija, čovek koji je kao direktor u Fudbalskom savezu Srbije osvojio evropsko prvenstvo i svetsko prvenstvo. Dakle, sa nama je trener, još jednom kažem, ne samo trener, već i ličnost, sportska ličnost, gospodin Savo Milošević. Pozdravite. E, kada je Savo Milošević traku skinuo sa svoje leve ruke, trebao je nekome da preda. Situacija je takva da je trener Crvene zvezde danas sa nama, trener Crvene zvezde koji je preuzeo tu traku, igrač koji je bio, naravno, kao što sam rekao, kapitan reprezentacije, koji je za reprezentaciju u Srbiji odigrao 103 utakmice, postigao je ukupno 15 golova. Ono što je karakteristika našeg gosta koji dolazi iz Crvene zvezde je
ta da je osvojio, ako se ne varam, 24 trofeja, što u Srbiji, što u Italiji, što internacionalnih ligu šampiona, Kup kupova mislim da se zvao takođe u tom trenutku. Da. Tako da, pored tih trofeja, učesnik svetskih prvenstava 1998. godine, 2006. 2010. godine, igrač koji je igrao za Lazio, za Inter, Crvenu zvezdu, dakle gospodin Dejan Stanković. Pored naših gostiju, zahvaljujem se naravno i stručnim štabovima koji zaista imaju veliku ulogu, sve veću i veću, pričali smo na prethodnom teorijskom času o tome, sve veću i veću ulogu u postizanju rezultata. Danas su ovde kompletni stručni štabovi, neću sada pojedinačno da imenujem sve članove stručnog štaba Partizan i sve članove stručnog štaba Crvene zvezde. Zahvaljujem vam se što ste prepoznali važnost i javnosti i studenata fakulteta, što ste zaista dali i dajete veliki doprinos vašim prisustvom. I ono što je meni važno, važno mi je da se dogovorimo kako ćemo danas funkcionisati. Imamo 8 tema na koje će odgovore dati Dejan Stanković i Savo Milošević. Odgovori na ta pitanja, dakle na te teme nisu tačni i netačni, već su njihovi stavovi, njihovo razmišljanje po tim pitanjima. Pozivam i molim članove stručnih štabova takođe da se uključe u te razgovore. Nakon toga dajemo vama reč da vi postavite pitanje i na taj način otprilike da napravimo ovo naše današnje druženje. Da li smo se razumeli? Možemo da pređemo na prvu temu. Okay. Savo, jesi ti spremio? Da. Znači, prva tema je vezana i za stručni štab. Za sledeći čas. Da. Za sledeći put. Ne. Ja nisam spremio. Dakle, interesuje nas da, otprilike, na osnovu iskustava koje imate, Savo kao igrač je igrao u Premier ligi, igrao je u Španiji, igrao je u Rusiji, igrao je u Italiji, igrao je naravno u Srbiji, odnosno Jugoslaviji. Različite iskustva je sticao je iskustva radeći i u UEFA-i. Na koji način je organizovan vaš stručni štab, ako možete u nekoliko rečenica čisto da upoznate mlade ljude, studente, otprilike kako fudbalski život izgleda i saradnja sa stručnim štabom? Izvolite sam. Dobar dan, pre svega da vas pozdravim sve i ja lično. Čast mi je i zadovoljstvo, nije prvi put da sam ovde, tako da već se osjećam kao domaći skoro. U najkraćem, pričao sam nekoliko puta već i javno kada je u pitanju funkcionisanje stručnog štaba. Mislim da je to jedna od najbitnijih stavki u modernom fudbalu, jer kompleksnost i težina posla, pogotovo kada je u pitanju moderni fudbal i broj informacija koje morate da prenesete na igrače, broj stvari koje morate da uradite da biste spremili ekipu na adekvatan način, zahteva i ogrom broj ljudi koji moraju da rade sinhronizovano u odvojenim segmentima, da dobro poznaju segmente koje rade, a da sve to opet bude u skladu sa nekim. Ja još uvek se ne osuđujem da pričam o svojoj filozofiji igre, ali je u skladu sa nekim principima koje ja želim da moja ekipa ima kada izađe na teren. Jedna od najbitnijih stavki, ja sam se trudio tako da uradim, jeste da u mom stručnom štabu sede ljudi koji su zaista stručnjaci, koji imaju svoje razmišljanje, imaju ogromno iskustvo fudbalsko i mogu zaista da doprinesu i mogu da mi pomognu u donošenju ozbiljnih odluka kako na terenu, tako i van njega. Često smo pričali o toj priči da kod nas treneri, dosta trenera bilo sklono da dovede u stručni štab ljude koji njemu odgovaraju psihološki i mentalno ili su dobri prijatelji. Mislim da je to potpuno pogrešna odluka. Morate dovesti ljude na koje možete da se oslonite u svakom momentu, pogotovo kada se nalazite u teškoj situaciji ili u teškim situacijama tokom utakmica, kada morate da donosite ozbiljne odluke pred važne utakmice, morate da imate ljude na koje možete da se oslonite i koji će vam reći iskreno šta je to što misle. Tako da, u najkraćem, to je otprilike
ono kako ja razmišljam kako bi trebalo da funkcioniše, da ne zalazim sada u stvari i u detalje kako funkcionišemo, sve ovo što sam rekao prethodno podrazumeva jedan ozbiljan rad i pripremu pred svaki trening, kamoli utakmicu, o raspodeli poslova, o načinu metodologiji rada, pa onda u skladu s tim ko je za šta zadužen i kako to sve izgleda na terenu. Mislim da je to malo dosadnija priča i neću toliko zanimati sve vas ovde, ali je ovo suština. Dakle, to je jedna grupa ljudi koja mora da ima zajedničke ciljeve, ali da ima svaku svoju glavu, jer 5, 7 ili 10 glava je uvek pametnije od jedne. Hvala, Savo. Sava nam je dao ovako jedan lep uvod. Ja sam namerno, najavljujući ovu temu, rekao da je Sava skupio iskustva iz različitih zemalja. Imamo sada, pored Save, Dejana, koji je celu, da kažemo, svoju igračku karijeru, najveći deo svoje igračke karijere, proveo u Italiji. Italija kao fudbalska zemlja koja ima opet neke svoje specifičnosti, Deki pretpostavlja da prenosi iskustva i italijanska, možemo da kažemo, sivinijanski džak, na neki način. Na neki način. Da, i možda bi mogao, Deki, možda ti konkretnije, otprilike koliko imaš članova u stručnom štabu, kako ste organizovani u tom smislu, čisto... Naravno, sa velikim zadovoljstvom, dobar dan svima. Evo, u jednom kratkom periodu, drugi put se gledamo. Ovo je stvarno lepo vidjeti vas i biti deo ove priče. Hvala Savi na uvodu. Hvala Dragiši. Moj stručni štab, Nebojša Milošević, Miloš Milojević, gospodin Duci Gašić i bivši kapitan Crvene zvezde i moj veliki prijatelj, pošto je Sava rekao da nekad prijatelj ne treba da sede, ali mi smo bivši saigrači, Nenad Milijaš. Ti misliš da su ovi moji neprijatelji? Sad se pecaš. Da se vratimo na temu, nema više one man show u futbolu. To je odavno prošlo i futbol je postao mnogo zahtevan i mnogo brz. Jednostavno, nema se vremena da to jedan čovjek stigne da uradi sve. Tako da sam ja pažljivo izabrao moj stručni štab koji je kadriram baš dobro i od njih očekujem mnogo. Od njih očekujem informacije svakodnevno. Da kažemo, što više informacija, to će meni biti bolje. Ja nisam odabrao stručni štab da mi govori yes sir, yes, ili senior si, kako bi rekli u Italiji. Moj stručni štab ima glas, moj stručni štab ima stav. Samo su mi tako potrebni i samo tako mogu ja da napredujem zajedno s njima, a i oni zajedno sa mnom. To su ljudi koji dugo godina rade u fudbalu, dopunjuju me i ja bez njih sigurno ne bi bio ono što jesam, ali kratko sam u trenerskom, ali dugo u pravom fudbalu ne bih bio ono što jesam, jer se sa njima kompletiram. Tako da stručni štab je mnogo bitan u ovom fudbalu. Kao što si rekao, da, vodim se idejama jer sam igrao samo u italijanskom fudbalu, igrao sam ga 16-17 godina i promenio dosta trenera koji su ostavili jak utisak na mene, mnogo jak. Počeo od Svena Gorana Erikssona preko Mančinija, Zakeronija, na kraju Jose Mourinho. Ja sam rekao da neću da budem ničija kopija, ali ne zato što imam sujetu, ne nego zato što želim da izgradim nešto svoje. Od svakoga sam pokupio po nešto i pokušavam, što kaže Sava, još je malo rano da kažem, imam svoju filozofiju igre, ali imam neke svoje ideje koje mi se polako svakodnevno sklapaju. Ja sam još daleko, jer je trenerski posao, Sava će se složiti sa mnom, jedan maraton bez kraja. Nema kraja, tu nikad ne stižeš na cilj. To je svakodnevna borba, svakodnevno dokazivanje i napredovanje. Tako da ćemo vidjeti. Za sada ideju imam, možda filozofiju ne, ali polako, vremenom ću i to dobiti. Hvala, Deki. Hvala vam. Da li bi možda bilo dobro da posle svake teme vama dam reč možda na tu temu ili ćemo da ostavimo za kraj? Bolje je, tako varijanta? Jeste. Da pređemo na sledeću. Profesor je pitao i dao odgovor odmah, tako da idemo dalje. Bolje, bolje. Ne, ako vas pitam, nećemo nikad ispeglati. Idemo na sledeću temu. Sledeća tema vezana je za ofanzivan, defanzivan fudbal. Rezultat se postiže i na jedan i na drugi način. Svedoci smo u više godine kada posmatramo da i neka reprezentacija Španije i neka Barcelona ili Manchester City jednim načinom igre postiže rezultat. Takođe, fudbal može da da
rezultat i na neki drugačiji način, nekim drugačijim konceptom igre, defanzivnije orijentisan. Imamo ovde, dakle, vas dvojicu. Interesuje me, naravno, siguran sam da ćete reći, najviše bi voljeli da imate uravnotežen fudbal koji ima i defanzivu i ofanzivu i tako dalje, ali ako možete da se otprilike opredelite da li ste više za ofanzivan način igre ili ofanziv ili defanzivan. Šta je daje jedan, šta drugi? Koje je vaše biće, u šta vi verujete? Kažete, nemate filozofiju svoju, imate svoje ideje. Da li su vaše ideje ofanzivne ili defanzivne? Dekić je prvi sada. Ja prvi sad. Da. Izvolite. Baš mi je drago. Ovo nema veze sad sa derbijem. Da, da, pa vidite. Uvijek si napadački dobro igrao kada si se vrhunski branio. Tako, italijanski odgovor. Da, italijanski odgovor, visoko. Sad, to je nešto najlepše kad bi mogao da stojiš visoko, da uzimaš u zadnjoj zoni loptu i tako imaš malo da trčeš, imaš malo, malo prostora da dođeš do gola. To bi bilo perfektno. To je jedan način italijanski. Onda imaš drugi način, španski, da uzmeš loptu i protivnik se ništa ne pita. Džaba njemu dalo noće da igra defanzivno iz ofanzivno kad ti imaš posled lopte 70-30. Tako da se ništa ne pitaš. Pričam iz ličnog iskustva, proti Barcelone trčiš i plačeš. Nema ti druge, ali ozbiljno tako, verujte. Trčiš i plačeš. Jer ti ako ne dođeš tu gde treba da dođeš, lopta sigurno dolazi. Tako da ti 80-20 bude posled lopte, ali koliko god da su oni tada igrali ofanzivno, mi smo otišli u finale sa našom defanzivnom igrom. E sad, nekad cilj opravdava sredstvo, nekad je naša odluka da se branimo 90 minuta bolja nego njihova odluka da napadaju svi 90 minuta. U dve utakmice, jedan primer, znači dobili smo ih 3-1 ili smo izgubili smo 1-0 u Barsi, ali smo otišli u finale. Oni su nas, nemo da kažem, ponizili, ali u futbalskom smislu reći su nas sakrili loptu. Mi se nismo pitali, mi kad smo primili gol, nije niko teo da ode da izvede loptu sa centra. Ali ozbiljno, i tu smo krali minut neki. Znači, cilj opravdava sredstvo. Sad, ofanzivni i defanzivni. Pravi primer je ekipa Liverpoola. Znači, pravi primer je ekipa Liverpoola. Šta će da kažete? Da li oni igraju defanzivno ili ofanzivno? Da, oni igraju defanzivno lepo, uzmu loptu visoko i na tranziciju sa svojim napadačima te kazne. Uzimaju loptu na neki 35-40 metar od protivničkog gola, igraju ozbiljno defanzivu, ali tako ofanzivno kazne. Ja mislim da je ofanzivno i defanzivno odavno, to je bar, sad mogu da kažem i filozofija, da se ne deli više fudbal na ofanzivni i defanzivni. Nekad si primoren da se braniš 90 minuta jer je protivnik mnogo bolji, a nekad ako izađeš hrabrije malo i napadneš protivnika visoko, što se meni dosta sviđa, to sam nekako i radio kroz karijeru, imaš mogućnosti da dobiješ utakmicu sa jednim čvrstim blokom. To je nešto što ja razmišljam. Šta Zvezda? Kako Zvezda igra? Neću da ti kažem. Da dođem u utakmicu, samo izvoli. Pa evo, ja ću samo da se nadovežem na Dekija, da ne bi vama bilo dosadno i da ponavljam većinu stvari sa kojima se slažem, jer je glupo da dobijate iste odgovore od obojice nas. Isto, pošto ću isto reći isti odgovor na ovo pitanje poslednje. Dođite na utakmicu. Kako igraš, ne znam. Jako bitno danas je da prepoznamo šta je to što se dešava u Evropi i u svetu. Ovo neka provokacija. Jedan i drugi su odigrali utakmicu, vi se toga ne sećate, 99. godine kvalifikacije za evropsko prvenstvo protiv Hrvatske, isto je ugašeno svetlo. Ste bili na terenu vojske? Jesmo. Nastavi samo da čujem što. Ne, ozbiljno sam. Fudbal je postao ozbiljna industrija. Industrija koja želi, jedan organizam ogroman koji želi stalno više i bolje. I ako mi želimo da pravimo proizvode za tu industriju, ono u kom smeru fudbal danas ide jeste ofanzivni napadački fudbal, zato što je on mnogo atraktivniji, samim tim približava ili dovlači mnogo ljudi na fudbalske utakmice. Pa su onda prometi i budžeti klubova veći, dakle, fudbal ide u tom smeru, kao što ste videli, sve ono što se dešava kad su u pitanju pravilnici, pa isključivanje golmana da može da uhvati loptu rukom na povratnu,
Dakle, sve stvari koje radi UEFA i FIFA su bile u funkciji toga da se igra ubrza. Imamo lopte danas za koje bi ja pre 30 godina rekao da su baloni. I ti isto, je li tako? Razlike. Da. Koje su manje, koje su manjeg obima, koje su brže, koje, dakle, još jedan segment kojim su oni želeli da ubrzaju igru. Zašto da je ubrzaju? Da bi se mnogo više stvari dešavalo na terenu, da bi dolazili do mnogo više izglednih situacija za postizanje gola i na kraju krajeva da bi se postizalo više golova. I u skladu s tim bi trebali generalno mi svi da razmišljamo u Srbiji da taj ofanzivni fudbal ili atraktivni, kako god hoćete da ga zovete, neki ga zovu totalni, to je možda najbliže ovo što igra Liverpool, što je malo prepomenuo Deki, to bi bilo idealno. Naravno, teško je doći do takvog fudbala. Mi smo svi dužni, ozbiljni treneri, a ja sam kao i Dek imao iskustva da radim sa desetinama ozbiljnih trenera. Suština svakog trenerskog posla je da proba da pre svega analizira svoju ekipu individualno, grupno i timski i da tačno proceni šta je to što njegova ekipa može u skladu sa ovim modernim tokovima, u skladu sa modernim trendovima i da iz toga što on želi izvuče maksimum iz svakog svog igrača. Dakle, to je neka suština i najteža stvar, naravno, u fudbalu. Nije lako, ali moramo da imamo, bar je to, neka bude moja poruka svima ovde, a i generalno srpskoj struci, s obzirom da sam 5 godina radio u UEFA, evo i Deki je od poslednjih par godina u UEFA i znao o čemu pričam, da moderni fudbal i usmerenje u modernom fudbalu mora biti ofanzivno, mora biti ka atraktivnom fudbalu koji će biti popularan među širokim masama, koji će privući ljude na teren. To je prosto nešto što u tom smeru će ići i moramo u skladu s tim i da radimo. Apsolutno, dodaću da da dobra odbrana može često da znači još kvalitetniji napad, ali da generalno filozofija naša ide u tom smeru. Super, hvala. Dva divna odgovora. Ako ste pažljivo slušali, možete da vidite kakve su razlike kod jednog i kod drugog stručnjaka. I prelazimo na sledeću temu. Sledeća tema je vezana za vidove pripreme. Znate i sami da postoji tehnička, taktička, fizička, psihološka, integralna i tako dalje priprema. Ono što me sad interesuje, pošto šefovi stručnih štabova, treneri, stručnjaci su zaduženi za vođenje cele priče, za pravljenje jednog ambijenta, za koordinisanje svih članova u stručnom štabu, možda je ovo pitanje možda i više za članove stručnog štabova, da li i u kojoj meri se obraća pažnja na tehničku pripremu, s obzirom na to da, možemo o tome da diskutujemo, srpski fudbal je bez obzira na sve ipak razvojni fudbal, nije baš samo isključivo takmičarski, da li se obraća pažnja na tehničku pripremu, u kojoj meri? Izvolite sada, izvoli Savo. Ti sam prvi, je tako? Ili Savo, ili neko iz stručnog štaba. Pa ćeš ja. Pa, nažalost, u jednoj određenoj meri moramo da se bavimo i tehničkom pripremom, iako smo mi, vodimo trenutno... A problemi srpskog futbala su, definitivno. Vodimo seniorske timove u kojima bi tehničko-taktička priprema već trebala bude završena, obuka tehničko-taktička bi trebala već da bude u dobroj meri završena i da se mi ne bavimo tehničkim razvojem ili usavršavanjem individualno svakog igrača, ali nažalost, kao što ste i sami rekli, profesore, naš fudbal je u dobroj meri i razvojni, pa delom onda moramo i mi da doradimo te igrače, ako može tako da se kaže, i u prvom timu. Mislim da je to jedan od segmenata i ono što je možda poražavajuće u ovom momentu, ako smo već izdvojili tu temu, tehničku obuku i tehnički razvoj, mi smo tradicionalno bili smatrani za naciju koja ima veliki fudbalski talenat. Dakle, da u prevodu vešto baratamo sa loptom, da imamo dobar osjećaj za loptu, a sada ispada da smo mi nacija koja najveće probleme ima u tehničkoj obuci, dakle, u tehnici. Kako je to moguće? Vrlo prosto. Malo pre sam rekao da je fudbal, kada su u pitanju brzine, otišao toliko daleko da je ta tehnika morala isto tako da se ubrza, odnosno izvođenje tehničkih elemenata moralo vremenski da se skrati i to takođe zahteva jedan proces ozbiljan koji traje tokom cele obuke tih 7-8 godina u omladinskoj školi, gde smo mi morali da ubrzamo
sve te tehničke elemente, odnosno njihovo izvođenje, da bi mogli sada taktički da neke stvari sprovedemo u delu, a da to bude u skladu sa modernim futbolom koji gledamo na televiziji. I neverovatno je da smo mi uspeli od talentovane nacije, uspevamo da dođemo do netalentovanih momaka za moderni futbal, a genetski imamo predispozicije da imamo dobru tehniku. Evo, ja bih se samo nadovezao... Da se dopunimo. Znate kako, to je neizbežno, iako što Sava priča o seniorima, ali to treba gledati kroz jednu tehničko-taktičku obuku i dorađivanje igrača. Ja ako mogu da poboljšam svakog mog igrača 3%, na 20 igrača ta 3% je mnogo, ako mi razumete. Nema veze što su oni već došli obučeni, koliko toliko, jer to njihovih 100%, ja hoću još jače, hoću još više. Možda to nije, u nekim igračima, možda to nije dovoljno, vidiš ti da im fali, ali svakodnevno moraš da se baviš time, moraš da odvojiš vremena tokom nedelja da se baviš i specijalnim radom, laboro specifico, kao što kažem. Specifični rad. Hvala, Savo. Nema problema. Bio si u Parmi, znaš. Samo nemoj ništa u nedelju da me... Neću ništa. Da se vratim na temu, znači, specifični rad. Mora da postoji vremena da se lično, zajedno sa stručnim štabom, napravi program za igrače, da li je to odbrana, da li su to spoljni, da li su to špicevi, da li su to vezni, šta njima nedostaje i na tome raditi tokom nedelje. Ok, razumem, kad je nedelja, sreda, nedelja, ko što je bila nama ovaj vikend, znači tri utakmice u 8 dana, tu ima malo vremena, tu je više oporavak i spremanje za sledeću utakmicu. Ali kad igraš nedelju, nedelju, ti moraš da imaš u svojoj organizaciji vremena i mesta pod obavezno da radiš specijalni rad sa špicijom, spoljnim, odbranbenim, celom linijom, celim blokom, znači moraš da se posvetiš njima. Sam dobro rekao, momci. Hvala. Hvala vam, idemo dalje. Dakle, čini mi se da je se trenerski posao u poslednjih 25-30 godine, i to je jedan od gostiju i napomenuo kad je došao ovde, drastično promenio u smislu odnosa prema stručnom štabu, prema igračima. Dakle, od jednog autokratskog načina rukovođenja grupom, kolektivom, šta je ovo? Prvo svetlo, pa sada ove stane. Laki, skini jakno, ako ti uvrši. Dakle, jedan autokratski način upravljanja grupom je bio dominantan u periodu do pre 10, 15, 20 godina. Čini nam se da se vremeno malo menjalo, ali bez obzira na to što taj demokratski neki pristup u odnosima sada dominira, sad smo ušli u politiku. Čini mi se da je u fudbalu ipak još uvek jasno postavljena hijerarhija funkcionisanja. Sad mi interesuje kod vas da kada donosite odluke, naravno poštujete članove svog stručnog štaba, ali me interesuje i u odnosu sa igračima. Koliko imate demokratski odnos, koliko se dogovarate, donosite zajedno odluke sa igračima, ili ste vi ti koji dobijete informacije od vaših saradnika, donesete odluku i jednostavno istrajavate u tome? Sad sam ja prvi. Sad je neki prvi, izvoli. Pa mnogo toga se promenilo. Znači, od one man show, kako smo to pričali, do jednog stručnog štaba, do široke mase, da kažemo, hijerarhija, naravno da mora da postoji. Jer da bi se znalo ko šta radi, mora da postoji hijerarhija. Ja sam dosta pričao sa mojim stručnim štabom, onako kako sam ga ja zamislio, to smo sproveli u delu. Znači, svako uzima svoju odgovornost. Znači, nije... Kako sam ja to uprostio, da skidam odgovornost sa sebe, nije moja krivica, ne. Neka svako uzme svoju odgovornost. Neka svako uzme svoju odgovornost. Naravno da dobijaju ogroman kredibilitet. Svako od njih i ogromnu odgovornost. Ako se neki problem ponavlja, onda ćemo zajedno da ga rešimo. Ali da nema ono, nisam ja ili ova je, nisam ja, ova je, znači nema to odlaganje i skidanje odgovornosti. Po tom pitanju smo mi dosta kompaktni, mnogo kompaktni, a to olakšava na kraju cele priče, olakšava šefu stručnog štaba rad. Jer ako svako dolazi na 30 sekundi i kuca mi na vrata i pita šefe ovo, ovaj je ovo, ovo je ono, pored svega što, ja vam sad pričam iskreno, pored svega koliko ti taj posao odlači energije i vremena, još te sitnice, ako te poklope, ti ne znaš kući voziš u rikvrc. Znači, ne znaš. Ne znaš... Ne, obraćam se mom stručnom štabu. Ne znam gde se nalazim. Tako da ja sam to podelio fenomenalno sa mojim stručnim štabom od prvog dana, što je neverovatno. Ovo mi je prvi posao, ali jednostavno znam kako sam
to poštovo i gledao kao igrač. Jednostavno smo našli, sad ja se njima ne dodvoravam, oni to dobro znaju. Što se tiče odluka, naravno da šef stručnog štaba na kraju ima tu odluku, ali ja ako podelim sa njima i dobijem 100 informacija, možda mi od 100 informacija ne treba 95, ali će mi onih 5 informacija toliko značiti da ja mogu na kraju da uradim kat. Znači da kažem, e, to je to. Ovako ćemo i kad se jednom donese, stoji se iza toga. Stoji se iza toga i gleda se, kao što je Sava malo pre rekao, da se izvuče maksimum od naših igrača. Znači, uglavnom, imena igraju, ali nekad imena i ne igraju. Znači, ne ide da moraš da nađeš, kada su ti igrači slični, slično kvaliteta, slično svega, i da je razlika 5-10%, znači ti moraš da prepoznaš tih 10% koji će tebi trebati u datom momentu i da će ti napraviti razliku. Tako da je to to. Samo mi interesuje samo sada, možda malo i odnos prema igračima, dakle ovo je jedno viđenje. Čuo sam da, pitanje, okay. da više se odnosio odgovor Dekijev na stručni štab. Da, da. Da. Jako je kompleksno. Odnos prema igračima, da, imali smo taj autokratski odnos do pre neku deceniju, gde je šef stručnog štaba, bilo je dovoljno da on kaže to što misli i to se podrazume, ali to je bilo sveto pismo. Međutim, naravno, generacije se menjaju, drugačiji su klinci danas, drugačiji su od nas, od naše generacije, ovi danas, tek oni za 10 godina će biti drugačiji i nemoguće prosto imati isti pristup. Na kraju krajeva uveli smo demokratiju u državu, tako da sociološki naše generacije odrastaju u različitim uslovima i taj sociološki aspekt ličnosti je drugačiji, tako da mislim da i ovi mladi klinci ne bi prihvatili naš autokratski odnos kada je u pitanju trenerski posao. Ali mora da se zna red. Mislim da neću ništa novo reći ako kažem da ako trener nema autoritet, prvo stručnom štabu, pa onda i u odnosu sa igračima, da taj trener neće dugo opstati tu, jer prosto to je nemoguće. Mora da se zna red. Hijerarhija u klubu, ja kao trener imam u glavi obrise šta bi to trebalo da uradi, odnosno radi svaki igrač ili grupa, ali je najbolje probati kroz jedan određeni period stimulisati igrače i videti da oni sami naprave unutar ekipe hijerarhiju, jer je to najbolja podela. Mi često pričamo o ulozi kapitena ili lidera i često ta funkcija nije ista. Nekada imate lidere i kapitena u jednoj osobi, a nekada je lider neko sasvim drugi zbog svog karaktera i snage karaktera na kojom utiče na ostale igrače. Tako da, nije jednostavno raditi sa 25 različitih individua, voditi ih, odnosno imati isti tretman prema svakom, a pri tome znati da je to 25 različitih, potpuno različitih karaktera, mentaliteta, da oni imaju potpuno različite navike, sklonosti, emocije. Morate naći način da dođete do prete do svakog od njih, da imate različit pristup, jer je on neophodan zato što su oni različiti karakteri, a da imaju isti tretman. Nije lako i to je najveći izazov, verovatno, trenerskog posla, da to uradite. U tim stvarima je isto tako bitan stručni štab, dakle, broj ljudi koji radi sa njima svakodnevno na tim stvarima, da kroz jedan određeni period iskristališete te stvari. Najbolje, ako to samo radite stimulativno, da se te stvari same unutar ekipe rešavaju tokom određenog vremenskog perioda. Super, Savo, dao si nam idealan ovako šlagord za sledeće pitanje, vezano je, ajde, za jedan deo psihološke pripreme. Ako možete da nam kažete da li ili ne, apsolutno je, znači na vama odgovor, da li i u kojoj meri se radi na koheziji unutar ekipe, s obzirom na činjenicu da imate dosta stranaca koji igraju, imate dosta mladih igrača koji ulaze u profesionalni fudbal, imate zahtev savremenog fudbala koji insistira na tome da imate grupu, da imate tim, da imate koheziju, zajednički cilj, kao što ste rekli u jednom trenutku. Dakle, da li postoje određene metode kojima se rukovoditi ili više razmišljate u pravcu prave sportske ličnosti će se izboriti i proneći svoj put? Recite mi, čisto mi interesuje organizacije, da li postoji neki način
kojim se rukovodite, izvolite. Pa, znate kako... Izvini, samo molim te. Informacija, dolazi Luka Jović u Real iz Madrida, dočekuje ga neki Modrić koji mu je tamo neka... Znači, klubska je priča organizacija. Da li Crvena zvezda i Partizan na čelu sa vama u srušnom smislu nešto... Ili ne znam kako je dočekao Luku Jovića, ovaj... Znam kako su mene dočekivali ako pričamo o tome. Ti pre svega moraš da upoznaš tvoje igrače što pre karakterano. Jer neka će tebi više čovek kao čovek i ljudski karakter doneti na terenu nego njegov fudbalski kvalitet. Kao što je Sava rekao, ja sam imao kapitena 10 godina za Netija, ali verujte mi da ništa manje Materaci nije bio od njega. Ništa manje. Ako ne, u nekim situacijama i više. To što kaže Sava, lider. Znači, mi smo imali jednu grupu Gypsy Kings, smo se zvali, znači Materazzi, Kivu, Wesley Schneider, ja, eto, verujte mi da su to jake ličnosti i nije bilo potrebe da uđe direktor unutra da bilo šta nama kaže. Jednostavno, samo uradiš klik vrata od slučionice i ostaje sve unutra. Slučionica je sveta. Dok se ne dogovorimo, nema izlaza. Otvorimo, idemo na teren. Strance. Ja se nikad nisam osjećao strancem, a igrao sam u Italiji 17 godina. Nikad se nisam... Pre svega, treba da imaš karakter. Malo i da se izboriš. Ako vidiš da si u podređenoj situaciji, to zavisi i od tvog ljudskog, i od ličnosti. Mora se izboriš. Okej, okay, ja, meni je bilo lako u Laciju, imao sam Sinišu Mihajlovića. Dobro, posle u Interu nisam imao. Posle sam ja napravio malo Mihi prostor, pa je on došao. Jednostavno, mora se snalaziš. To su lavovi, to je borba. Moraš da dođeš do svoje pozicije. E sad, kad pričamo s ove strane, prema mojim igračima, imaš tri sina kod kuće, pa su sva trojica različita, to što je Sava pričao. Zamislite, 25 momaka. Jedan proces ulaska mladog igrača je veoma, veoma, veoma kompleksan, jer meni, kada sam pričao o mladim igračima, nisam samo rekao, ja ću da ubacim mladog igrača, neka on debituje, ja sam s time završio. Da li će on da izgori, pregori, kako će to da utiče na njegovu ličnost, kako će on sutra da se provodi, i o tome mora da se razmišlja. Nije samo ubaci ga, i nek se on mučenik snađe. Jednostavno, moja, tu mogu da kažem da imam filozofiju, želim mlad, jer sam sam mlad, sa 16,5 godina ušao u Crvenu zvezdu i znam da to može. Ali, oko toga mora da se napravi ozbiljna priča, mora se napravi ozbiljna sistematizacija, da se naprave airbagovi za te momke. Kad, koliko, šta i gde. Znači, i ko će biti okolo. Na koji će način oni ući u igru i sebe prezentirati. Možda ne toliko i odabir utakmica koje će oni igrati, nego na način na koji će oni nastupati. Ko će biti pored njih, ko će biti iza njih. Jer mora da se napravi jedna lepa priča okolo da bi oni iz dana u dan napredovali. Nije samo ubaciti ih i kao neka pokažu. Oni kad uđu, tebe Crvena zvezda ili Partizan više ne pita koliko imaš godina. Da li ti imaš 16, 18, 28, taj dres te više ne pita. Nećete pitati 55.000 ljudi na Marakani ili na JNA ili ispred televizora 5 miliona ljudi, on je klinac. Ako si već došao, odgovornost mora da bude na tebi. Ali ja ću mu sve spremiti da mlad igrač može da uđe i da igra u Crvenoj zvezdi. Hvala. Hvala da ti, Savo. Pa, pitali ste profesore o metodologiji vođenja grupe, odnosno koheziji, kako sastaviti sve te segmente, a da to ne izgleda rogobatno. U najvećoj meri do sada ja sam radio zajedno sa stručnim štabom na osnovu ličnog iskustva. Ja i moja generacija smo imali tu sreću da naš 4-5 uđi za omladinac u prvi tim, vodio nas je Ljubiša Tumbaković, poznajete ga, profesore, dosta dobro. Malo, da. I on je spremio taj teren. Znam ja tačno kako sam se osjećao kada sam debitovao za prvi tim. Znam sa kojim problemima sam se suočavao i koliko je meni značila i podrška trenera i razumevanje. I znam kako nas je tada gospodin Tubaković spremio za prvi tim. Dakle, ovi klinci danas u Partizanu koji dolaze, ja tačno imam iskustvo, mogu da gledam na problem i iz njihovog ugla, pošto tačno znam kako se one osjećaju, po pogledu svakog od njih znam sa kojim problemom se suočava na terenu i van njega. Sa druge strane, ako dodamo na to strance, da, ja sam bio 14 godina stranac, evo neki još duže od mene. Isto tako, ova četiri stranca koje ja imam sad u ekipi, u svakom momentu tačno znam sa kojim problemom se suočavaju, šta razmišljaju, razgovaramo, morate da razgovarate sa njima individualno, praktično na dnevnom nivou,
da biste na vreme videli ko u kojoj fazi ima koji problem od tih stranaca. Mislim da imamo fenomenalne momke pre svega, jer je jako bitno da ti i mladi momci i stranci imaju dobar karakter i da taj prvi period koji je najkomplikovaniji period adaptacije iznesu svojim karakterom. Kvalitet će doći, pre ili kasnije uvek ispliva, nemoguće da ne dođe, ali da taj najteži period prođu svojim karakterom, svojim jakim mentalitetom. I takve smo selektirali, takve smo birali, takvima dajemo šansu. Tako da, da, na to, i o tome smo mi pričali i u Savezu, ako se sećate, morate danas u savremeni fudbal uključiti i nauku, tako da ozbiljni psiholozi mogu ozbiljno i da vam pomognu u radu sa individualno i grupno, u radu sa ekipom, da opet meni kao šefu stručnog štaba pomognu i mom stručnom štabu u nekim stvarima, jer ti međusobni odnosi njihovi, odnosno način na koji se slažu ti karakteri su jako bitni, jer se oni reflektuju kasnije na terenu, tako da idealna formula, ako mogu da skratim u jednoj rečenici, jeste neko moje iskustvo mog stručnog štaba zajedno sa svime onime što može nauka da nam da kad je u pitanju psihološka priprema ekipe. Hvala Savo, hvala Deki. S ovim bi na neki način zaokružio ovaj deo tematski. Sada bi reč dao nekome iz stručnih štabova, Zvezde i Partizana. Izvolite, ako vi na ovu temu ili na neku drugu, a vezano je za struku, ako imate nešto, izvolite. Evo, ja bih pozvao svu trojicu mojih da podele malo. Miki može da uzme slučajnicu, da ispriča kakav je to odnos sa strancima, sa našim momcima, da li tu ima razlike, da li nema. Miloš, pristup na terenu, rad na terenu, specifičan rad, spremanje utakmice, i Miloške bi mogao da vam ispriča psihologiju. Sada ste dobili jedan čas kako se demokratski vodi stručni štab. Izvolite. To je što? Ne, da mi će ustati. I samo glasnije da bi se... Dobar dan svima. Nema već demokratski cilj. Pa dobro, podeliš se tati. Demokratski, ne rediš ko šta da radi. Više zna da vam kažem o tome, jer sam čovjek bio igrač, bio neko ko je zadužen da drži slačionicu i kad je lepo, ali i kad je teško. Što se toga tiče, slažem se, kažem se, ja nisam bio taj koji je nosio traktor, neko drugi rešavu slačionici, trudio sam se da budem ja taj koji je radio i u slačionici i na terenu. Što se tiče sad igrača, to jeste psihologija, ima 20 različitih momaka, stranaca, kod nas je bilo, ajde, prošle godine više stranaca, sad manje. Mislim da oni svi žele isti cilj, svi žele dođu do pobede, samo je bitno da ih i u tome usmerite i da pokušate da im svojim ponašanjem, svojim odnosom kao trener pokažete kako treba da se ponašaju. A što se tiče slačionice, mislim da samo slačionica najbolje zna i negde najbolje dođe do nekog cilja. Ako vi pokušate da se mešate i previše, onda i to negde ne valja. Tako da treba naći neku umerenost i biti tu za njih kad im je teško, a opet s druge strane skloniti se kad oni imaju nešto na nešto sami. Hvala. Hvala Miki. Kolega Miloš je svršeni student Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja u Nišu, ako se ne varam. Inače, radio dugo u inostranstvu na Islandu, u Švedskoj. Sada je član stručnog štaba Crvene zvezde. Hvala za reč. To što je rekao, znači, što se tiče specifičnog rada, to u najkraćim crtama gledamo te karakteristike, da kažemo, kretanja naših igrača u utakmicama, znači koje su za njihove pozicije karakteristične, i onda pokušavamo da ih dovedemo u situaciju da te dobre stvari više puta ponove da bi oni to automatizovali. Neki već rekao kako i ko šta, mislim da se mi nekad u fudbalu i bojimo tog opterećenja, a znate vi kao dobri studenti koliko su drugi sportovi imali. Tako da 10-15 minuta nakon svakog treninga nije problem za neki igrač. Sve zavisi, naravno, imamo tu nauku, imamo opterećenja, stručnjak je kolege sa, da kažem, fitness odeljenja.
NASA. To je neki rad gde se mi usmeravamo i naravno, verujemo da su naši igrači dobri, najbolji su igraju u Zvezdi, ali imaju prostora da napreduju, znači, to smo sigurni. Što se tiče pripreme utakmice, najkraće da vam kažem, sad to ispada kao neki ego, ali nije ego, gledamo 75-80% nas i 25% protivnika, to je nešto što pokušavamo da radimo, ne zato što ne cenimo protivnika isto, isto se spremamo za svakog protivnika, analiziramo i unazad puno utakmica, ali samo iz razloga što nije bitno kako mi hoćemo da igramo protiv Partizana, nego je bitno kako mi možemo najbolje da odigramo protiv Partizana, samo iz tog razloga tako pripremamo. Hvala Miloše. U ovim klupama je do pre 3-4 godine, prilike, možda malo više, pre nekoliko decenije je Nebojša Milošević sedeo isto kao i vi danas tu, inače sada član stručnog štaba Crvene zvezde, kolega sa našeg fakulteta. Nisam toliko mlada, nisam ni toliko mator baš, ali imam 22-3 godine kad sam. Znači više decenije. Da. Hvala na prilici. Pa generalno kroz nekoliko ovih tema koje šef stručnog štaba obradio, kad se tiče teme kohezija tima, kad se tiče tema je demokratski vođenje grupe ili autokratski, kad se tiče odnos između nekog balansa ofanziva, defanziva i tako dalje, tako dalje. Sve to bi možda moglo da se kaže danas, savremeni fudbal, kao što ste čuli, za nas trener nema vremena. Nema vremena da se bilo koja stvar pojedinačno obradi. Tako da negde ono što se može, to je kroz kompleksan trening, integralna priprema, integralni rad na svakodnevnom nivou. Danas savremena tehnologija omogućava, zato imamo veliki broj stručnjaka iz ove druge oblasti, omogućava da dijagnostika i kontrola rada bude na dnevnom nivou, tako da parametre opterećenja kroz ovaj neki tehničko-taktički deo koji nas interesuje u smislu i stvaranja i unapređenja naše sopstvene igre, kao što ste čuli kolegu Milošu, u kojim eventualno procesima se bavimo, u tom smislu i taj neki psihološki segment. Pre svega, mislimo da tu ključna stvar i na tome šef stručnog štaba insistira, to je svesna aktivnost svakog igrača. Zbog čega šta radi, šta je cilj toga, koji benefit za grupu to donosi, jer grupa je ta koja pravi rezultat na kraju kraja. I svi smo mi podređeni tom nekom zajedničkom cilju. Tako da u tom smislu svesna aktivnost, što u nekoj teoretskoj pripremi na sastancima, video, individualni razgovori, grupni, timski itd. Što rad na samom terenu, zašto ta je određena tehničko-taktička sposobnost treba da se unapređe, šta to donosi, kako time rešavamo određenu problematiku igre i time se negde indirektivno stvara i neka homogenost tima i igrači, kažem, postaju svesni da je njegova uloga bitna u sastavu tima i naravno zato je tu i jeste šef stručnog štaba sa svim i nije ni slučajno su njih dvojica kapiteni bili tokom cijela svoje igračke karijere, jer umeju da vode grupu pre svega i saradnika i igrača i da prepoznaju određene trenutke kada treba reagovati ako citiramo ovdje šta je pisao, da li je demokratski, da li je autokratski, da li podržati, da li je to kritika i tako dalje i tako dalje. To je jako kompleksno, to ne može da se nauči na papiru, to je negde, ima negde i neki ljudski osjećaj u smislu komunikacije, vođenja i tako dalje. Ali, da skratim, integralni pristup, kompleksni trening, uvek nedostatak vremena za rad i onda što više stvari kroz jednu uradite na dnevnom nivou, dobija se malo na vremenu. Hvala Nebojša. Čovjek se preziva Milošević. Ja bih voleo sada... Ne može deki bez jednog Miloševića, nikak. Da, ne mogu ja bez Miloševića. Malo smo... Bar jedno dva pitanja da damo studentima. Daćemo, ja sam teo da obrazložim zašto moj stručni štab neće pričati ništa, jer nemamo vremena. Ja sam se borio za demokratiju, jer sam umeđu vremenu shvatio da genetski još uvek učim komunističke korene, pa će moji ostati danas bez prava na priču. Vama dajemo reč, izvolite, ako imate nešto. Molim vas samo da ustanete, da se predstavite za kog ste studijskog programa, i da
postavite stručno pitanje, nećemo navijačke stvari, samo isključivo struku, izvolite. Imamo li pitanja? Izvolite. Znači, razlika u pripremi za derbi i odnosno. Još nisi došao do toga. Odgovorit ću ja. Ja još nisam spremao derbi. Mislim, sad ga spremam, nisam ga igrao. Ja ću odgovoriti, Deki nije još bio na dan derbija u situaciji da se pripremi. Ja sam dva dana pre derbi. Pa mi se generalno treneri trudimo da imamo isti pristup i da svakoj utakmici pridajemo isti značaj. Naravno da je nemoguće izbeći poseban značaj derbija u odnosu na ostale utakmice, jer ona nosi puno toga. Malo pre je Dragiša to fenomenalno objasnio, da se ne vraćam i ne ponavljam priču. Sigurno je da ću ja i Deki ovih par dana od danas, a i siguran sam od momenta kad smo završili utakmice pre neki dan, on u Inđiji, ja ovde protiv Proletera, da smo već počeli da razmišljamo šta je to što... juče sam rekao za neke medije i složili smo se ja i Deki da, verovatno i vi pretpostavljate da je motivacija kada je u pitanju ovakva utakmica nije neophodna, odnosno raditi na nekom motivacijom sa igračima, oni će svi sigurno imati ogroman motiv više možda raditi na rasterećenju tog pritiska koje će oni svi osjećati na sam dan utakmice i na samoj utakmici, jer ova utakmica zaista nosi ogroman, ogroman psihološki pritisak i možda je to ključ svega, da probamo što većoj meri da ih rasteretimo psihološki. Naravno da će biti neophodno dosta tehničko-taktičkih stvari, taktičke pripreme, probat ću ja da iznenadim Dekija, on mene verovatno, ali ovo su neke uopšteno stvari o kojima ćemo sigurno voditi računa naredna dva dana. Hvala na pitanju. Hvala. Imamo još jedno pitanje, izvolite, ako imate... Ja mogu ja? Evo, izvolite. Samo jednu rečenicu. Ali ne uzimate studentima pitanje, to se ne računa. Ne, ne, jednu rečenicu, moj utisak. Dakle, ja sam imao sreću da pričam o prilike 80% igrača koji su igrali večeri derbi. Ali ovaj razgovor danas mene ohrabruje, verujte mi. I voleo bih da članovi uprava, koji često imaju neke svoje ishitrene izjave o jednom protivniku, o ovom drugom, da ova dva čoveka su nada da će derbi stvarno da se vrati i da mu se vrati onaj sjaj koji je derbi imao. Mislim da je ovo velika stvar za srpski fudbal i zaista sam srećan i čini mi se da je ovo jedan novi početak večitog dana. Toliko o demokratiji. Deki vam je dao reč, izvolite. Odlično pitanje. Znači, kriterijum i selekcija. Odlično pitanje. Znaš kako je to, mora sad da razgranamo malkice, jer prvo krećeš od... Ok, ako imaš kalup, kažeš meni treba to. I onda odabereš jedno, kako to Miloš voli da kao, odabereš jedno pet profila. I onda kreće, naravno da kod nas dosta zavisi od finansija. Znači, Diego Milito 40 ne može, idemo na ovo 30 ne može, 15, 8, dođeš, ali ti si već odabro te profile i onda ih samo selektiraš i onda dođeš. Koliko je to, 1,5 milion, 2, 3, 5, možeš sebi da priuštiš, to je taj. Znači, ti pre toga moraš da imaš scouting tim. Šta je? Slavo. A dobro priča, Kari. Znam da nema ni 3, nema ni 2, nema ni 1. Ali kaži, pa da, nemoj da misli da mi imamo, nemamo. Nego sam samo rekao. Tu se lepo zvuči. A dobro, a lepo zvuči, a? Dođeš, ti odabereš i onda dođeš do onoga što možda da potrošiš i da platiš. Jednostavno, koliko možda se raširiš, znaš, mislim da dobiješ. Znači, kriterijum za lekcije je novac. Novac. Mislim, ono, šta možeš sebi. Koliko imaš, para, toliko muzike. Tok, evo, Sava to voli ja kafanski jedan, da kaže, onako. Da. Da, jezikom koji ti inače ne poznaješ. Hoćeš da ga pročitaš ti? Ja sam teo jednu. Aha, imamo kriterijume pri skautingu igrača.
i pri dovađanju. Inače, ja generalno volim da kažem da imam samo jedan parametar na osnovu kog ja, ja i moj stručni štab donosimo odluku, a to je brzina. Ali ne ona brzina koliko će neko da pretrči 30 metara od tačke A do tačke B, nego brzina izvođenja tehničkih elemenata, brzina snalaženja u novonastaloj situaciji, brzina donošenja odluka, pa i brzina eksplozivnosti. Jer je fudbal i sport generalno ide ka tim većim brzinama i sve mora da se radi brže nego što je to bilo vreme, recimo u moje vreme, pa Dekijevo je tako. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Ja imam samo još jednu stvar. Pazite, ovo su studenti, ovo je budućnost našeg sporta i uopšte naše zemlje. Vi ste rekli da imate neke iznenađenja jedan za drugog. Da, imate za vas scouting, izvinjavam se. Da imate iznenađenja jedan za drugog sada za dva dana, ja mislim da stvarno ne bi imalo smisla da nam ne kažete koje su to iznenađenja, mislim. Ne znam o čemu priči. Hvala vam puno, bilo je zadovoljstvo. Hvala vam zaista puno na svemu.